vi zapravo vibrirate jednom tako snažnom emocijom, možda tuge, depresivnog stanja, možda i pesimizma i tako dalje. Ne mogu to svi ljudi da prihvate, da budu u okruženju toga. Nisam sigurna da svi odu. Mislim da se uvek nađu oni koji treba u tom trenutku da budu uz vas. Duboko verujem u jednu promisao života, jednu misiju s kojom idete i da se zapravo u tim trenucima kad je najteže upravo suočavate s onim što poslovica kaže Bog ti uvek daje onoliko koliko možeš da izneseš. To je jedna zapravo lična borba. Tako da je mnogo i bolje možda prvo izneti sam sa sobom, da kažem, tu bitku za jedno novo ja, jedan novi preobražaj, a tu je misao jako bitna. Samim tim čim je misao, onda i energija drugih ume to da poremeti. Tako da ima mnogo ljudi, ja lično sam deo njih koji kada nešto treba da se uradi, se povlačim u samoću. Znači, ali neko ima porodicu koja voli da ga razbija, da tako kažem, da ne bude u tom stanju. Znači da kaže, ok, sutra je novi dan, ajmo, ide život, okreće se planeta i tako dalje. Dok kažem, ja sam možda to više zbog tih svojih i teslijanskih trenutaka, neko ko mislim da samovanje daje jedan dublji uvid, da malo porazgovarate zašto ste vi došli u tu situaciju.